da ovaj... Pa i rudar Italija su takvi. Pa da, ja rekao. Može, rezolte. Nije uopšte, bio je problem samo oko kupovine u prodavnici. Sve ostalo, ja sam ga molila mnoge stvari da radi, on to vrlo dobro zna. To nije seks bio. Ovo je sad otišao na drugu stranu. Da, ja ti misliš da Sloba nije zahvalan čovjek. Samo da završim, što se tiče toga, ostalo, kad god sam ga molila, barem, mislim, tu, recimo, primjer putovanja, tako nešto, on je meni govorio da ja to bolje znam. Jeste, ja stvarno to znam. Ti si još desno ti osoba, pa što bi ja daži kad ti nešto bolje znaš. Ja sam željela nekad da se osjećam kao žensko i da on meni kaže, e, rezervisao sam ovde i ovde restoran ili organizovao ili nešto tako. Ne, to se nije. Samo da mi jedan primjer. Jednom nisi me poslušao i da nisi dobro prošao. Pa, Alo, prošao si dobro, šta hoćeš? Zato što mi je jadno više da ga kanalim. Eto, žalim. Pa šta sad?